Znaš što, ajde za intro, pričaj mi malo o svom životu. Okej. Ovako. Ja sam zovu me Gosu na nekim serverima. Zapravo se zovem, moje pravo ime je Pierre Tenač. Guram ti kogače, tako kogače. Ne. I živim u Rijeci. Život mi je sranje, popušim igranje i nadam se da ću ići sad top Wukong da mogu sad od svih, na taj pentu. I... Stop! Oh my god! Fuck, neće mi niko doći pulat, kuš već je 3 minuta, jeben ti... Okej, imam master plan, on će čut master taktik. Prvi korak. Uzmeš blue, da, uzmeš blue. I onda drugi korak genkaš mid i dobiš 3 kills. Kreni! A nemoj me zezat, kušiš, ja ne mogu ovo vjerovati. Ne! Svaki moj gameplay od LoLa je baziran na failovima i onda je to kao smiješno, onda to kao daje komedični efekt. Imam plan. Ajde, želim čut tvoj plan. Da, to. Ne, ovako. Imat ću ultu, imat ću genka druge laneove, boli me kurac za top, nek mi ispuši do baze, ispuša do baze i onda, pazi ovaj plan, Imat ću se naprijed. Pazi ovaj plan. Vidio. Pazi ovaj shit. Ne, tako i ja, svaki game, evo, 6. level, vidiš ti to, u pičku materinu dolazimo. Dobre, sve pet, ja sam se samo zajebao. Pazi ovo, taktika, bam, 1, 2, 3, stop, bam. On se sad zabio u mene, ali on ne zna da sam to ja. I sad će on, kužiš, i sada... Čekaj, idem ti spasiti, ajde čekaj, bježi. Pazi ova taktika. Tu bježi prema meni, nemoj sjepat. Sad će on ovo, i on će sad kujiš ovo, čekaj. I onda ću ja ovo, i sad pazi ovo. Aha, i sad se on ustro, kujiš. I on sad ne zna šta... I sad će on umre. On će mene ubiti, imam osjećaj. Ne, pazi sad ovo. I sad ću ja KS-a! Jebem ti. Sad on ne zna da sam... Sjebali smo! Bješ. Sad ću, ja ću biti sad ovdje. Ostani tu, rikolaj se, to ti taktika. Jebeš rikole za pičkice, idem ja vam. Vidi ga! Evo me! Ko još? Ne! Imam 0-3. Preko da imam 10-0, ne brin. I sad pazi ova taktika. O pičku materinu, ne. Ne se ti gledaj! Pa ja znam, znači, iduće kad krenemo game, znači pazi, ja hoću čut nešto, čut jednu priču, ajde slušaj ovu priču. Znači inače kad ja uđem u game, ja kad stisnem play, ja osjećam da li ću ja pobijediti ili ne. A šta ti misliš za ovu? I za ovu sam bio onako siguran 100% da ćemo pobijediti, znači 100% ćemo pobijediti. Ako ovu izgubimo, ne onda nikad me moje čulo nije prevarilo, ne. Viš što ti zapravo piše Viktor, ovdje uopće ne piše defeat, jeben ti. Ma šta je ovo ej, Ne, ovaj game je cijeli isplaniran, što god da se desi mi smo već znali da će se to desiti. Pa da. Ovo tu nije uopće pošten game zapravo, mogli bi se surendat da bude njima lakše, kojiš, mi smo malo ipak prejaki. Baš to, a ni tada kad bi surendali ne bi uspjelo, kojiš? Da, i dalje nije fair, rekao žao mi je. Žao mi ih je, vidi, slabi su full ovako. Vidi, ajoj. Baš šta, imam taktiku, sad još jednu. I sad ti me želiš uzeti blue, jel tako? Ne. To ne. Ti ćeš samo doći pomoći, jel tako? Ne, ja ti pomažem. O ne! Ja... Di su refleksi? To je... Mene zanima di su meni refleksi nestali. I si to fucking... Dobro. Part 2. Pokušaj 2. Take 2. Shake 2. O pičku. Mislim da je ovaj game moj. O, flashao se XD! O pičku. Ti si tako cool.
Imaš štovit i originalan. Da. Baš to. Ti si Sad mogu da ostaviti broj da mi se cure jave. Ostavi. 2, 5, 5, 6, 7, 8. Ali to nije moj broj. To je moj. Sorry, maybe. Zašto je došao kupice? A koji je njoj kurac je? Ne! Vidi joj! HP! Dobre. Sve 5. Čekaj, imam plan. Ne, bojim. Imaš teleport, super. Sad ćeš se lijepo vratiti i ubit ćemo ga. Čekaj, nemoj još, stani. Ja idem top da dobijem level 6 i ti mu dođi za leđa, ja ću ovako ovdje vardat. Slušaj plan, molim te. Okej, slušaš. Da, slušam te. 3, 2, 1, čekaj. Tu se teleportiraj, ali ne još! Sjebo si! Čekaj, dobar si. Aj, kreni. Molim te, pusti mi ovu. To je to, nema di. Molim te, da sve... Kako? Zašto sam se flashao? Ne, ovo je siguran win, ne brini. Ovo je pucan siguran. Pa Viktor, jer smo igrali za neprijateljski tim koliko smo bili loši. Ha, XD!